ljudi, ja sam Goran. Danas ću vam pokazati kako možete da napravite kamen u Minecraft. Kreću. Ja sam uzeo ovaj kamen, vi možete uzeti drugi kamen, nema veze. Samo pratite moje korake i kamen će biti ekstra. Ovako. Sad ovako mi deluje ružnije, pa sam mislio da stavim ovako. Jednostavno možete koristiti ovako, ali ljepše je sa ovim rešetkom. I sad zapalite i znači kamen je ekstra ovako, možete koristiti ovo kao odžak. Ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Vidimo se u sljedećoj. Ćao!